Aflatoksin ne prestaje da bude top tema. Saznali smo da ga ima u mleku i kukuruzu u nedozvoljenim količinama, da se analize rade u Holandiji, da su neki ministri smenjeni zbog aflatoksina. Sva što smo saznali, a niko da nam kaže šta je zapravo aflatoksin, je li opasan ili nije i šta da radimo, da pijemo mleko ili ne. U krajnjem, šta može da nam se desi? Reč aflatoksin potiče od engleske reči aflatoksina, odnosi se na toksin plesni, koja se najčešće stvara na kukuruzu, kikiriki u kokosu. Plesan zahvata sve procese od uzgoja do žetve, preko skladištenja do prerade. Njena pojava uslovljena je klimom, geografskim položajem, agrotehničkim merama i načinom prerade sirovina. Jedina mera predostrožnosti je kontrola svih sirovina, a kontrola je preko potrebna iz jednog sasvim prostog razloga. Aflatoksin je jedini poznati mikotoksin za koji se vodi epidemiološka evidencija radi direktne opasnosti od izazivanja raka kod čoveka, i to najgore vrste raka, raka jetre. Vest koja je zbog pojave aflatoksina u mleku ovih dana uzburkala javnost samo je zatalasala žabokrečinu i razmrdala maštu običnog čoveka. A šta treba običan čovek da zna da bi se zaštitio i da bi u krajnjem imao saznanje koliko dugo on jede i pije taj aflatoksin, a da nije svestan da se truje? Pre svega, konzumacija malih količina aflatoksina je neizbežna, što znači da nije rizična. Upravo veće količine izazivaju bolest, što znači neko treba da nam kaže je li povećana količina aflatoksina u mleku ili nije. Kako stvari stoje, načekat ćemo se dok dobijemo odgovor na pitanje da li je u pravu pokrajinski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić, koji tvrdi da ga ima u nedozvoljenim količinama, ili ministar poljoprivrede Goran Knežević, koji kaže da je mleko u Srbiji sasvim bezbedno. Dok se oni dogovore, da pijemo mi ipak sok umesto mleka, mada ni to nije rešenje. Aflatoksin u organizam može da uđe i preko disajnih organa. A što se probavnog trakta tiče, mleko nije jedina opasna namirnica. Lanac je to namirnica koji može biti zaražen. A kada aflatoksin jednom uđe u lanac ishrane, teško se uništava, tvrde stručnjaci. Čak ni veoma visoke temperature ne uništavaju ovu hemikaliju. Samo sam vam ja trebala da vas plašim, jel tako? Ja sam u stvari samo želela da pitam ono što biste vi pitali. Hoće li neko konačno jasno da nam kaže ima li tog aflatoksina u nedozvoljenim količinama ili nema? Ako ga ima, da nas uputi šta da radimo i kako da se ponašamo. Ako ga nema, da nam objasni zašto je podignuta prašina i da kazni ono ko je kriv. Građani su u krajnjem ti koji mogu da dobiju rak ili da se danima stresiraju od straha, i baš ih briga za smenjene ministre od kojih i onako nemaju neku naročitu vajdu.